Zdravo. Ja na licu čitam, da tako kažem, ono što ljudi kriju unutra. Za njega sam rekao da mi deluje nekako zamišljeno, a ti mi baš deluješ ovako otvoreno nasmejano. Pa ja sam i stariji pomalo od njih, pa onda možda zbog toga. Da. Imao sam iskustva sa Smederom. Stalno posle utakmica smo imali konferencije u prvoj ligi i onda... Mm-hmm. Igrao si sa Smederom ovde i... Dolazio sam prošle godine ovde, gostovali smo u trećem kolu. Izgubili smo u zadnje četvrtine nešto. A pre toga, kažem, u KLS-u kad smo igrali, pa smo na konferenciji. Vidio si kakav je ambijent ovde, Pirot voli košarku. Jeste, očekujem još više gledalca, ali vidim da Pirot voli košarku, voli basket. Tako da se nadam još bolje ambijent. Ja se nadam da ti je to bio jedan od razloga zbog čega si odlučio da kreneš ovde na jugoistok. Jeste, naravno. Pirot i važi za jedan od najstabilnijih klubova u B ligi. I ovaj... Svi su mi rekli da je košarkaška sredina, da je košarka ovde sport broj 1, tako da nisam se mnogo zbunio. Spomenuo si Smederevo, gde si još igrao, gde si ponikao? U Smederevu sam ponikao, tamo sam igrao najduže i igrao sam u Kovinu, prvu svoju seniorsku sezonu. Pa sam zatim se vratio u Smederevo, igrao dve sezone u Srpskoj ligi i onda sam igrao u Luksemburgu dve sezone. I to je to. Posle toga sam igrao u Smederevu još pet i sada sam ovde. Smederevac? Jesi. Raške je došao ovde i nije slutio da će biti Piroćanac. Ja te želim da i ti budeš Piroćanac i da, pošto čekamo taj visoki plasman, da to uradimo ove godine, ove sezone. Ne bih se žalio da me nazivaju ovde Piroćanac. Neka bude tako. Predivna sredina jedna. Uopšte nisam očekivao ni da je tako mesto, ne tiče se samo košarke, nego i mesto, mislio sam da se dopao, jako je živo, ima dosta ljudi i stvarno je fino, lepo. Pirot je lev grad, ako to ja smem da kažem. Prelep grad. Dobro, došao u Pirot. Hvala. Da se radujemo zajedno.